gajimo nadu da je on živ. I bez obzira što je sada, posle ovako jednog dugog protoka vremena, jeli, realan ću biti i reći ću da je to zaista sada onako, bit će veliko čudo ako se Matej vrati živ, ali ipak čini mi se da ta nada ne sme da nas izda i da i nakon nekih slučajeva koji se desili u našoj zemlji da postoji i realna ta opcija da on jeste živ. Nenad je otac Mateja Periša, je pokazao jednu izuzetnu hrabrost, jedno ogromno dostojanstvo, pokazao je svim ljudima u Srbiji, regionu, pa mogu reći slobodno u celom svetu, kako treba da se ponaša čovek koji je na tako težak način povređen, da kako se ponaša čovek koga tako bole sada boli sama situacija da mu nema sina, i ja svaku priliku koristim da mu odam i priznanje i da mu dam svu svoju energiju, svu svoju želju da se Matej vrati, da on ostane takav jeste, kakav jeste, a on zaista jeste pre svega jedan dobar čovek. To jeste pitanje, često ja razmišljam o tome zašto se tako strašne stvari često dešavaju tako dobrim ljudima. Jer nesporno je da je Nenad Periša jedan dobar čovek, ali čini mi se da i sam Bog daje krst ljudima koji mogu da nose tako teške terete i tako ogromnu odgovornost i tu samu patnju, pa čini mi se da ni sam Nenad Periša nije slučajno izabran. Pa ima nekoliko činjenica koje mogu da ukažu na tako nešto. Dakle, i sam taj signal koji, kako i samo ministarstvo unutrašnjih poslova potvrdilo da se pojavio u nekom momentu nakon 2,5 sata blizu ratnog ostrva, može da daje i da gaje određenu nadu za tako nešto. Drugo, zaista nijedna činjenica nije ukazala nedvosmisleno da se on utopio u Savi, i ne postoji jednostavno dokaz za tako nešto. Tako da ponavljam još jednom, u Srbiji se, moram to da istaknem, da se i posle 60 dana i posle nekoliko godina postoje slučajevi kada su pronađeni ljudi nakon nestanka živi i zdravi, pa ne vidim razlog zašto to ne bi bio upravo Matej. Rekao sam i neki dan u jednoj emisiji da živim za moment da budemo pozvani u neku emisiju gde ćemo se radovati tom povratku kući, gde ćemo ispratiti svi zajedno Nenada Periša zajedno sa svojim sinom, da se on vrati tamo gde mu je mesto, a to je njegova kuća, Split i njegova porodica. Šta savjetujete Nenada kada se čujete sa njim? Mislim da osim onoga što mu i kažem, a to je što sam vam rekao na početku, nemam puno toga dodatno da mu kažem, i nemam potrebe da ga nešto savjetujem, zato što govorim kako sam mislio zaista da sam se jako dobro nosio u danima potrage za Tijanom, koja je pritom trajala mnogo kraće, 13 dana. A sada vidim koliko u stvari je Nenad dostojanstven. Kakvi su bili ti dani? Ti su dani bili, lago je reći, teški. Danas kada osoba nestane u Srbiji, kada dobijem informaciju i kada nam se jave u naš centar za nestalo i zlostavljeno decu, zaista saosećam sa svakom osobom, znam koliko je to mučno, koliko je to bolno. Neizvesnost jeste zaista jedan osjećaj koji razara čoveka, i jako razumem ljude. Dakle, ta neizvesnost, uvek kažem, je mnogo gora od samog saznanja, i mislim da je zbog toga jako, jako bitno da uradimo sve što je u našoj moći. Tu naravno mislim pre svega na našu instituciju koja se time bavi, a to je MUP.
da uradi i da pomogne, što naravno i radi, da se razumemo, ali da ostane dosledna u tome, da uradi sve što može da pomogne Nenadu Perišu i ne samo Nenadu Perišu, nego i svim drugim porodicama koji traže svoje nestale, zato što je nedvosmisleno da kada ne znaš šta je epilog i ne znaš šta je kraj, kakav god da je, jeli, pozitivan ili loš, da sa tim je gotovo i nemoguće živeti. Poznavajući ljude koji danas traže po mnogo godina svoju decu, svoje bližnje, rođake, znam da nemaš vremena, ono što je prirodno, da ožališ. I zbog toga je to toliko teško. Dakle, mi smo kao porodica dobili priliku da se susretnemo sa tim osjećajem koji je strašan, najstrašniji mogući, da si izgubio dete. Ali smo i dobili priliku da se mi suočimo sa tim i da ožalimo svoju bol. Je li tako? Ovde nema tog kraja. I ti ne možeš, znači, nemaš mogućnosti ni da se posvetiš, recimo, oporavku svog deteta, ako se vrati povređeno ili slično, ili da se dovoljno, ili da se raduješ ako je ono živo i zdravo, ili tako, ali nemaš ni priliku da ožališ. I tu si nigde, što kažu, ni na nebu, ni na zemlji. I zbog toga je taj osjećaj jako, jako težak i neverovatno užasan, neizdrživ gotovo,